Gospodine Zareviću, postoje različiti kontakti sa trenerima posle utakmice, konferencije za novinare i tako dalje. Ovaj razgovor koji sam koncipirao, zamislio sam da bude nešto drugačiji, da uđemo u više detalja i da u opuštenoj atmosferi na nekoliko dana pre početka prvenstva razgovaramo o svemu onome što Radnički čini u ovom trenutku. Naravno, treba podsetiti da ste vi došli u dosta teškom trenutku po Radnički, da vaš tim trenutno stoji bolje nego što je stajao i da je to, pretpostavljam, dalo neku dodatnu energiju u vašim razmišljanjima u oči priprema. Pre nego da dođete iz Beograda u Pirot, jel koncipirate, imate li pred očima kompletno ono što ćete raditi? Ozbiljni treneri naravno prave programe. To je jasno, mislim, to je suvišno pitanje što se toga tiče, znači sve što je van toga improvizacija, znači mi se ne bavimo time, nego ozbiljno i onako studiozno pokušamo da dođemo do nekog nivoa koji nam je u ovom trenutku bitan, znači da postepeno podižemo nivo i naše igre, da taj model igre kojim težimo da ga igrači što pre usvoje, to je sad na nama trenerima koliko ćemo to uspeti da implementiramo u samu igru, znači ja se trudim da to ide opet nekim nešto onako postepenije, što kažu, merenije, jer takva nam je situacija bila da nam je prioritet bio rezultat. E sad, pokušavamo polako već da dolazimo do nekog nivoa igre kojim težimo, ono što smo pričali da budemo napadački orijentisani, da ne imamo više loptu u svom posedu, da mi budemo ti koji se pitamo na terenu. Tako da kažem, sad smo na nekom dobrom putu, bar se čini iz ove perspektive, ne kažem da će to da bude sve idealno, neće sigurno, prvenstvo je dugo, onako rezultat je uvek u prvom planu, nažalost takvi smo u poziciji da nemamo neku lagodnu situaciju, da možemo da se više bavimo tim nekim stvarima, što se zove onako sama igra, lepota igre, rezultat je prioritet, pogotovo u našoj situaciji, ali se nadam da ćemo to sve onako postepeno da uobličimo. Pitao sam se ovo na početku upravo zbog toga, pozicija u kojoj se nalazimo je takva i takva i obično trener pre početka priprema ne pravi samo plan priprema, već pokušava da na neki način u svojoj glavi ima sve one detalje koje su potrebni da se slože kockice, da se napravi atmosfera i tako dalje. Kada ste iz Beograda krenuli za Pirot, jeste bili potpuno na jasnom šta treba lečiti, šta treba popravljati, šta treba uraditi? Naravno, posle ću vas pitati i o igračima i pojačanjima, ali onako generalno, šta ste vidjeli kod Radničkog što nije dobro, što bi trebalo da se menja? Na to sam mislio. Da, pa znate kako, to su sve neki detalji onako koji su jako bitni u nekoj u kompletnoj slici. Tako je. Da vam kažem iskreno, mnogo toga je zavisilo i od samo prelaznog roka, znači od selekcije igrača i toga šta mi budemo uspeli da dovedemo. Znači ja nikad imam neki normalno svoju ideju i neki svoj put kako da dođemo do nečega što se zove taj kvalitet igre, ali kažem sve zavisi opet i od prelaznog roka koji je bio pred nama, pričamo o trenutku pre nego što ću da dođem i imali smo neku ideju kako bi to trebalo da izgleda, ali opet je zavisilo normalno i od selekcije samih igrača, njihovih individualnih kvaliteta, njihovo prilagođavanje toj igri i tako dalje. Znači, trudili smo se da i dovedemo upravo neke igrače tog profila koji će nama da odgovaraju zbog toga nekog načina igre koji ćemo mi da pokušamo da ostvarimo. Negde u svojoj svesti sigurno imate zabeleženo, nisam bio zadovoljan u prvom delu prvenstva Radničkim u tim i tim i tim segmentima, na tome treba raditi. Ajmo samo kritično. Ma jasno, pa to je, znate kako, ja sam jedan trenera koji nikad nije zadovoljan, znači ja ne mogu da i kad pobedimo i sad ovu poslednju utakmicu 3-0, uvek tražim nešto što nije dobro, znači sve je lepo, ali kažem, mi ćemo biti bolji samo ako budemo ispravljali neke stvari koje radimo loše, ne postoji idealan tim na svetu, znači tako da mi smo to najmanje u svakom slučaju, tako da neke stvari koje pokušavamo da radimo na treningu, to je onako duži malo proces, nije to baš tako jednostavno ispraviti za mesec dana ili dva,
to su, kažem, stvari koje se rade u dužem vremenskom periodu gdje dolazi do već do nekih automatizama u igri i onda to kad dođe dotle da igrač počne to da radi već onako nesvesno, e onda smo na pravom putu, znači kad počne da radi neke kretnje i da pravi neke pozitivne stvari u toj igri koje su nametnute pred njim od samog početka, bez samo nekog razmišljanja i mog posjećanja sa klupe verbalnog, onda smo na pravom putu. E sad mi smo, kažem, na početku još, daleko je to od nečeg što je idealno, ali se trudimo da to uspostavimo. E sad igrači su jedinke za sebe, oni to neko prihvati onako, neko ovako, nekom trebaš da podvigneš, nekom treba da potapšeš, znači to je sve već psihologija neka, tako da zavisi kako ko prihvata. E sad je moja sreća što sam njih dobro upoznao i što ove nove igrače koji su došli, uglavnom sam ih poznavao, bar veliku većinu, i onda znam kako se kome treba i postaviti i obratiti i kako će taj neko najbolje da prihvati tu moju ideju, znači kako će da je sprovede. E sad kažem, nadam se da će to da bude dobro. E sad ovome da dodamo ono što je materijal za kuću. Dakle, bilo je neki predsjednika ranije koji su dovodili igrač. Zašto baš oni, ne znam. Ovoga puta, da tako kažem, Zoran Nikolić je razumeo da je struka struci, a da je predsjednikov posao nešto drugo. Vi ste imali odrešene ruke i ako mi dozvolite, ja sam to i napisao, da je Radnički ovoga puta doveo prava pojačanja. Ajmo sad malo o tome, vi ste razmišljali, treba mi desni bek, ovako sad pominjem, treba mi to, treba mi to, treba mi to. Jeste u tom dovođenju igrača imali punu podršku i jeste doveli ono što ste želeli? Jeste, to ste u pravu, znači ovo je zaista jedan od retkih klubova u kojima sam ja i radio, inače gde trener ima punu slobodu i u radu i u odlučivanju i u samoj toj nekoj selekciji, normalno nisam ja najpametniji, uvek se sluškuje i sa strane i uvek neki predlog dobar, dobro dođe, ne možeš sve da ispratiš na kraju krajeva. Ja sam onako posvećen maksimalno tom svom poslu, pa zaista znam onako od prve do pete lige maltene te igrače po Srbiji, ali kažem, nezgodan je period, pošto je zima, teško je dovesti u ovom periodu igrače, svi imaju neki ugovor i tako dalje. Da, imali smo mi tu još nekih imena u opticaju, ali kažem, teško je dovesti, ne samo zbog toga što oni imaju ugovore, nego na kraju krajeva i zbog nekih naših materijalnih sredstava koji u ovom trenutku nisu bili u skladu sa tim nekim našim željama, znači. Ali činjenica je da, kažem, klub je zaista što se tiče tih stvari, tipa odluke same, ko dovodi igrače, a verujte mi da ja drugačije ne bi mogao ni da radim, znači niti bi prihvatio to da mi igrače dovodi neko ko nije u samoj fudbalskom sportu i priči i ne gledamo isto na neke stvari, znači to ne može, može uvijek da se desi da neko predloži da dođe da ga pogledamo, ali da neko to prelomi se mene da kaže da je to tako, to ne može. A kažem, ono što ste rekli za ove igrače, za pojedina mesta u timu, imali ste znali većinu njih? Pa jesam, dosta njih sam i trenirao i znao, kažem... Stojanovskog niste znali sigurno? Njega nisam znao, da, njega sam onako upoznao preko tih nekih videomaterijala, raspitivao se i tako dalje. Vidim da je reč o igraču koji sigurno nije slučajno reprezentativac jedne zemlje, znači to je pre svega i čast za Radnički da ima reprezentativca. Sad kažem, on je igrač koji je eto došao, sad smo ga upoznali malo, imamo malo tu onako jezičku neku barijeru, ja s njim šalim kuda si iz Konga došao, ne iz Makedonije, stalo problem. On je teško uče srpski. Da, ali dobro, on je dobro dete, hoće da radi. Znate, mene nekad iznenade, evo sad kad već pričam otvoreno te neke stvari, da igrači koji imaju neke referencije za sebe, tog reprezentativnog kalibra, dođu onako neobučeni za neke osnovne stvari, meni je to neverovatno nešto, ali dobro, kažem, to bi ima i kod nas. Da, ma ne pričam konkretno o njemu, on dete svako ima svoj neki nedostatak, ali začudite se onako kad vidite nešto da vas gleda belo za nešto što su osnovne stvari, tako da, kažem, učimo se dok smo živi svi, ja, hvala Bogu, kao i oni, tako da nadam se da ćemo da imamo tu neku dobru priču, kažem, ostale sam poznao, Ruščivića sam trenirao, Jovanovića, Nikolića nisam poznao,
ovog štopera koji je došao iz inostranstva, on stvarno je dugo igrao u inostranstvu. Dugo je bio Napolju. Da, ali kažem opet, eto, raspitivali smo se, gledali i tako dalje. On je igrač koji je veliki profesionalac, koji je maltene došao, ne mogu da kažem na probu, ali pristoje da dođe u Radnički da bude maltene 7 dana tu da ga vidimo. Znači, to se, da vam kažem iskreno, ne dešava. Znači, pogotovo igrači koji... Proveren igrač. Tako je, neće niko da ti dođe tek tako koga ti da proveravaš i igra 10 godina stranstva. Dobro, ali kad krenemo redom, svako od njih, neću da ih nabrajam, svako od njih na utakmicama koje sam ja video deluje igrački, deluje iskusno i ono što je potrebno Radničkom, s obzirom da ga pratim 40 godina, to je ta pozitivna energija, to je ta drskost, pogotovo na gostovanjima i tako dalje. Mi se obično šalimo, čim prođemo tunel, mi smo izgubili ili ajde da primimo gol pa da prebrinemo. Tako da, sa te strane, ta sveža krv, vaš dolazak kao nekoga ko to treba da menja i ta transfuzija koja će stići sa njihove strane treba da uspostavi tu neku energiju koja je jako bitna. Nadam se da se slažete s tim. Slažem se, kažem, ja od prvog dana pokušam da im onako usadim to, te neki pobjednički mentalitet, znači da shvate da teren je svugde isti, znači nema tu sad, pričamo o domaćem terenu i gostujućem, meni je to stvarno smešno u Srbiji da pričamo o tome gde nema 100 ljudi na utakmici, znači kakav pritisak možda imaš što se tiče publike i tako tih stvari neki, ne pričam ja sad o suđenju i tim drugim. Možda domaće sudije, ali nećemo o njima. Da, to neću da pričam, nego kažem ovako, znači, zašto mi ne bi igrali isto i kod kući i na strani, znate, kad mi neko kaže, e ovako, igram u ovoj formaciji, kući i na strani se malo zatvorimo, zašto? Znači, šta sad, pa kako trenirate? Znači, trenirate posebno za igru kući, posebno, mislim, to su mi onako, meni nepojmljive stvari, nevjerovatne, znači, mi se ponašamo i treniramo isto s kim god igramo, znači, mi ćemo svaku utakmicu da pobedimo. Znači, to nam je jedino, imali smo mi tu problema, ja sam to video i kad sam došao, pogotovo od ovako igrača koji su tu onako i duže i ovo, upravo što ste vi rekli, kako se napusti tunel, da je to već onako turistička varijanta, onda se ja tu onako iznerviram, vidim da... Ne, to će vam biti veoma značajno. Ispadne da ja sam im rekao i na početku, ljudi, pa nemojte da mene više stane nego vama. Znači, to je neverovatno nešto, pa nemoj da idemo onda, ajde da predamo trenu, da ne provaljamo put toliki. Znači, to su neke stvari koje su onako psihološke prirode. Sad vidim da smo se s te strane pomerili, da je njima stalo, da u svaku utakmicu hoće da pobede, to mi je jako bitno, znači da idemo s tim ciljem, da damo gol, da... Da se stekne sigurnost. Tako je, znači igrač dolazi do nekog samopouzdanja i neke opuštenosti igri gde može da pruži mnogo više nego što možda i realno može u tom trenutku, samo kad je orijentisan prema protivničkom golu, znači kad hoće da prikaže nešto iz svog meća, znači svoje meće prikazuješ sa loptom, ne kad se brandiš, znači ja se s njima šalim pa im kažem ja ću im Medveda da naučim da igra defanzivu. Ja sam pratio, rekao, većinu utakmica, niste mnogo odigrali i vi ste stalno igrali partiju šaha, stalno kombinovali, ja to nisam zvao prvi i drugi tim, nego jedan i drugi tim i polako prosejavali. Ja bih rekao, po ovome što se vidi, da otprilike je jasno ko će u subotu, ne u nedelju, početi meč. Nećemo govoriti, ne tražimo od vas sastav tima, naravno još je rano, ali otprilike u glavi da li su sklopljene, naravno da jesu, još 5 dana je mozaik napravljen. Znate kako, u principu uvijek imaš u glavi nešto što, ideju i kako bi nastupio i sa kojim igračima i tako dalje. Ono što je meni bitno je da mi nemamo prvi, drugi tim, to kod mene nikad ne postoji, znači zato smo i napravili ovu selekciju igrača da svi budu konkurentni i da se to ne vidi nijednog trenutka i da se ne osete kao da su zapostavljeni i u radu i onda neće da rade i razočaraju se. E sad normalno, svake karakteri su različiti, ali ja njima pričam od prvog dana, znači da ja stvarno nemam tu taj problem da
da stavim i mladog igrača i neko ko ima 40 godina ako treba, ako taj zaslužuje. Znači, oni znaju da je jedino merilo teren i da je jedino, znači, ono što prikažu. I da mogu počnu 11, ne mogu 22. Tako je, to je tako u tom trenutku, što ne znači sledeće nedelje neće biti 7 promjena možda. Znači, ja ne robujem uopšte niti imenima, niti nekim, kažem, kalkulacijama te vrste, znači, nego jedino ono što vidim u tom trenutku na terenu i što me možda pogrešim, hvala Bogu, konsultujem se sa svojim stručnim štabom, svi, što kažu, više oči, više vidi, ali odluka je moja na kraju i kažem, mislim da igrači to shvataju i da je jako dobro što u ovom trenutku imamo dobru konkurenciju, što je na ranije nismo imali. Dobra kuća se pravi od dobrog materijala. Da li ste vi nabavili sve što je potrebno za subotu? Generalno gledajući. Pa znate kako, sad uvek možemo da kažemo, fali nam ovo i fali nam ono, ne treba biti tu ovako. Ne, na skeneru ste ih imali sve, gde je malo zaribalo, jesu spremni za trčanje, za agresiju, vi tražite pas igru, što izuzetno cenim. Jel imate odgovarajuće igrače za zadnju liniju, za sredinu? Pa znate kako, to je ono što smo pričali o selekciji igrača, znači mi smo doveli to što mislimo da je dobro i ja sam s tim zadovoljan. Neću da kažem da sam nezadovoljan, mislim to bi bilo jako ružno i prema mojim igračima, tamo posla, znači uvijek može bolje, ali ono što je bitno da smo sklopili jedan onako dobar tim, kad kažem tim, mislim na tih 20 igrača, znači koji su u jednoj ravnopravnoj konkurenciji. Imali smo problema u radu što se tiče ovih posljednjih 7 do 10 dana vremena. Imamo sad nekih problema s povredama. Bulajić je dobio neki udarac koji, eto, ispostavio se, hvala Bogu, da nije ništa strašno na ovoj utakmici. Pa on će biti spreman sigurno. Problem je Boža Mančić koji ima temperaturu, sad ova dva dana poslednja. Pored toga je isto izašao iz igre zbog povrede. On stalno muči zglob. Nije list u pitanju, ali kažem, nadam se da ima dovoljno vremena da se on oporavi, jer zaista je dobro radio, jako dobro radio na pripremama, što meni kažu i saradnici moji, da je svoje prve pripreme koje on prošao malo od početka do kraja. Konačno da eksplodira. Stalno je bio, da, i te bolestan, te ovo, te ono, a evo sad, kao za Baksuz, baš 3-4 dana pred početak, se razboleo, ali nadam se da će da se oporavi, da će da nam da se pridruži. To sam trebalo ranije da vas pitam, kako su primljeni ovi momci ovde, jesu se zdušili, jel tim diše zajedno? Obično novinari kažu kakva je atmosfera u slačionici. Da, da, pa jeste, mislim, ono što ja vidim i na terenu samom i ovako, vidim ih po gradu, druže se. Po gradu je jeste, onako, izlaze zajedno, odu na kafu, vidim da, što kažu, nasmejani su stalno, što jako dobro pričam s njima, pitam ih kako je i tako dalje, oni su ovako oduševljeni s Pirotom i sa slačionicom, sa kolegama svojim. Nema nikakvih? Pa nema nikakvih problema, kažem, mi smo i u toj samoj selekciji igrača, meni je na prvom mestu karakter tih igrača, znači kakvi su ljudi, znači to je sve, igrački može da se dotera do nekog nivoa njihovog optimalnog, ali ako niste pravi karakteri, ako niste pravi momci, znači ako ne poštujete slačionicu, ako niste pozitivni u svakom trenutku za tim, onda nam i ne trebate. Ja izbjegavam da bilo šta pred utakmicu otvorimo, jer naš portal se gleda svuda, tako da pretpostavljam da će gledati i protivnici, ali me interesuje, vi ste rekli da igrate napadački, formaciju ne menjate, to što je, rekli ste, i kod kuće i na strani na isti način. Jeste, mi imamo neke stvari koje treniramo, koje radimo, sad formacija, kao formacija sama po sebi, onako neki sam početni raspored igrača na terenu, znači ona je vrlo lako promenljiva, znači i u ofanzivnom i defanzivnom smislu, znači s time se ne treba baviti. Pa i u zavisnosti od protivnika. Pa kažem, mi se trudimo da ne zavisimo od protivnika, nego da imamo nešto svoje i da radimo normalno, da sad su ovo neke specifičnosti u igri koje normalno, što vi kažete, u zavisnosti od protivnika morate da korigujete, znači nije to ništa spektakularno, bitno je da mi našu ideju i ono što mi radimo zadržimo, a ovo sve ostalo je nadogradnje. Kad se ono završilo poslednje kolo prvog dela prvenstva i sada pre početka ovog, onaj radnički i ovaj radnički u nekim procentima, se zadovoljni? Pa ja sam samim tim što smo, kažem, doveli ovaj broj igrača, povećali konkurenciju, duplirali ta neka mesta koja su normalne stvari u svakom klubu,
Samim tim sam zadovoljan, znači samog broja igrača na treningu, gde možemo da radimo prave odnose, neke 10 na 10, gde možemo da pravimo raznu kombinatoriku, gde imamo različite profile igrača na treningu, gde možemo da se igramo sa nekim, što kažete, formacijama. Varijantama, da. Tako je, znači imali smo zaista problem neverovatan da u jednom trenutku imamo samo tri centralna vezna igrača, znači na terenu, jedan ako se povredi ili ne daj Bože ima kartone, znači zaista smo bili u velikom problemu, znači morao sam da povlačim sa boka nekog, Neca Petrov je, na primjer, igra utakmicu u Kragujevcu kao vezni igrač, zadnji put je igrao u nekim mlađim selekcijama i tako dalje, sad ulazim u detalje, ali to su neke stvari gde tumbate, a ja generalno ne volim da tumbam, jer to već prelazi u neku anarhiju, to nije ono što je prirodna stvar tih igrača. Imam utisak da ćete imati slatke muke. Recimo, koliko štopera imate, onda na sredini terena bogata ponuda, špic i tako dalje, blago vama, teško vama. Pa dobro, kažem, to je opet, za trenera je to dobro, sad kažem, dobro u tom smislu da imamo izbor, treba izabrati pravi u tom trenutku, u najboljoj nekoj formi, sa njihovim karakteristikama koje će da pomognu u tom trenutku, a kažem, sve na njima i merilo je jedino teren. Mi sad možemo da pričamo iz ovog ugla, ja kažem, možda se desi da mi tri utakmice za redom izgubimo. I šta ćemo onda? Znači, sve pada u vodu. I onda, tako da kažem, fudbal je takva stvar da je živo, da ne pobediš uvek ako si bolji. Bitno je da mi imamo neku ideju koju stremimo. Mislim da će iz te neke ideje i sistema nekog pravog, zdravog, gde se znaju neke stvari, gde su postavljeni postulati, igre i svega, doći rezultat. Znači, i ako ne bude rezultata u nekom periodu, možda to će biti, nadam se, kratkotrajno. Neće da bude u nekom dužem periodu. I za kraj, ja sam to izdvojio i stavio u naslov, jedna rečenica vaša mi je ostavila snažan utisak, a to je mi želimo da podignemo lestvicu, da imamo više ciljeve i da ne razmišljamo kao ekipa koja se grčevito bori za opstanak, već hoće da pobeđuje i da popravi plasman. Jeste, to govorimo od početka, onako od prvog dana. Ja sam to njima jasno rekao i u slučajnici. Jeste to upamtirali? Pa, nadam se da jesu. Ja hoću s time i da onako da ih malo rasteretim, da prebacim eto na mene te neki pritisak, ako to može tako da se desi. Znam da je i njima normalno u nekim glavama uvek negde stoji to gde se i mi nalazimo i u kakvoj smo situaciji, što se tiče tih bodova i pozicije trenutne i tako dalje. Ali kažem, da bi bio pobednik, moraš pobednički da razmišljaš, znači drugačije ne može. Ako uđeš u borbu i u rat kalkulantski, bojažljivo, nećeš sigurno dobro da prođeš. Znači, to je ono što vam upravo, što smo pričali što se tiče tog domaćeg i gostujućeg terena i tako dalje, idemo na gostovanje samo da ne izgubimo. Ja to ništa ne shvatam, znači, pa što idemo onda, zašto, znači, ali dobro, to su već... I na kraju lično pitanje za vas, kako se osjećate u Pirotu, pretpostavljam da evo ga dolazi proleće, da će raspoloženje biti bolje i bodovno, a i ovako, s obzirom da ste uzeli vruću peglu kad ste stigli u Pirot, jeste raspoloženi, kako se osjećate ovde? Pa meni u Pirotu zaista lepo, ja... Normalno, nedostaje porodica, deca, to je sve normalno kao i svakom čoveku, ali to je takav posao. Jeste ih dovodili da vide gde su? Takav je posao. Pa nismo... Kada otopli malo? Nismo bili u prilici, da, ali inače, baš kažem i supruzi da je stvarno i lep grad i ljudi su pravi onako i meni ovako, pošto sam ja u velikom gradu gde su ljudi onako se malo tuđili jedni od drugih, ovde je zaista lepo, onako, svi se znaju, pa jeste, javimo se, već sam tu upoznao dosta ljudi, onako, odemo i na kafu zajedno, ispričamo se, svi su onako pozitivni, pravi, tako da, stvarno, nemamo, onako, vidim da koliko vole i radnički, i to je onako lepota malog mesta, mislim, da sad, bez uvrede, nego pričam u... Dobro, Pirot se razvija u svim segmentima. To sigurno, da, pa to se vidi, to nije ništa sporno, znači to je veliko ulaganje od gradonačelnika pa nadalje, ja kažem, mogu da stvarno se zahvalim i predsedniku našem i svima u klubu što se trude ljudi u skladu sa svojim mogućnostima da nama bude dobro. Ja bih najviše volao da smo mogli da odemo i na pripreme i mi negde u Antaliju na dve nedelje.
bilo bi ekstra, ali to, kažem... To iduće godine kad jurimo Superligu. Pa daj Bože, kažem, ne mogu da... Znači, ali ne treba biti onako alav i neskroman i tražiti... Realan. Da, treba biti realan, znamo gde živimo, kakva je zemlja, šta je, ovo je sasvim korektno za sve, ovaj, za sve naše trenutne ovaj, stvari, tako da nadamo se svi da ćemo proleće da imamo uspešno i to što kažete da pravimo onako dobar temelj za nešto bolje za sledeću sezonu. Gospodine Zaroviću, hvala vam lepo za razgovor. Ja vam želim, mi ćemo se viđati posle svake utakmice, da tamo na kraju ponovo sednemo ovde i da konstatujemo da je Goran Lazarević napravio odličan rezultat u Pirotu. Sve najbolje. Hvala vam puno.